Ćao svima, dobrodošli u još jedne nove kuhinske avanture i dobrodošli u još jedan novi video. Danas pravimo jedan vrlo učinkovit lek kada je kašalj u pitanju. Smatram da se automatski oslobađate kašlja, pa ajmo i da pređemo na pripremu. Od sastojaka nam je potrebna samo jedna glavica luka, 4 kašike šećera, ovdje imamo 400 ml vode i to je sve. Vrlo se lako sprema. Za početak ćemo samo luk da iseckamo. I moram da napomenem da u ovom zimskom periodu ja stvarno jako često pripremam ovaj čaj ukoliko dođe do takvog problema. Stvarno pomaže, pa pošaljite ovaj video nekome ukoliko smatrate da mu je potreban ovaj čaj i sačuvajte ga za one dane kada će vam možda i trebati. I sada se selimo za šporetom, palimo ringlu, a zatim ćemo staviti i šećer da nam se karamelizuje. Znači izaberite samo neku šerpu koja ima neko fino dno. Ovako ćemo ga samo rasporediti sa svih strana jer potreban nam je karamel od ovog šećera. Evo vidite, on se sada polako otapa, ali još uvek ne dobija brankastu boju. I evo, sada ćemo da ga promešamo polako. Ali ga još malo pržimo. I ovo je sada trenutak kada ubacujemo luk. Mešamo ovaj luk kako bi se on fino karamelizovao i prodinstao. Smanjili smo sada vatru. I sada ćemo da sipamo ovih 400 ml vode. Kuvamo sve ovo dok nam se karamel u potpunosti ne istopi. Da dobro baci ključ, znaćemo da je gotovo. A naravno i kada luk u potpunosti smekša. I evo ga, 15 minuta kasnije naš čaj je skuvan i sada ćemo ga poslužiti. Sada ćemo samo ovaj čajić ovako da prebacimo u jedan čajnik. Ono što je bitno kod ovog čaja, možete da napravite i da imate da ga pijete u toku cijelog dana. Samo je potrebno da ga podgrejete jer se ovaj čaj pije topao. Na taj način on opušta grlo i smanjuje kašalj. A kada je miris luka u pitanju, pa možete slobodno da začepite nos, ali bit ćete mi zahvalni kada vam bude pomogao. Pišite mi u komentaru da li imate još neku ideju šta bih mogla da vam spremim, jer ja jako puno verujem u prirodnu medicinu i ovakve vrste lekova i smatram da je ovo uvek najbolji način. I uvek prvo posegnem za nečim ovakvim, pa tek onda za pravim lekovima. Možete da ga pijete u toku dana koliko god puta ste u mogućnosti i verujte mi, svaki put će vam doneti benefite. Pa ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pošaljite ovaj video nekome kome je ovo stvarno potrebno. Ljubim vas puno! Ćao!